Oko tri meseca je ostalo do izbora koji se održavaju na proleće. Izborne kampanje zvanično još nisu počele, ali političke tenzije jesu prisutne. Međusobni politički napadi su svakodnevni, a utrkivanje sa onim pobedit ćemo sve više se čuju. Zvanična istraživanja, međutim, pokazuju da su pobednici oni koji već imaju vlast, a naoštrena opozicija prisvaja procente i neopredeljenih. Brojne su stranke koje nemaju ni za cenzus, još brojnije one koje kritičari nazivaju lažna opozicija. A ko je lažna, a ko prava? I zašto takozvana prava opozicija sebi daje ekskluzivno pravo da to određuje? Ko će s kim u koalicije i da li će političke snage koje će se odmeriti 3. aprila ispratiti trenutne prognoze istraživača javnog mnjenja? Počinje usijanje. Moje gošće su Nevena Đurić, potpredsjednica glavnog odbora Srpske napredne stranke. Poštovanje, hvala vam što ste u usijanju. Dobroveče vama i svim vašim gledalcima i hvala na pozivu. Hvala vama. Tatjana Macura, kopredsjednica stranke Moderne Srbije. Poštovanje, gospođa Macura, hvala što ste ovde. Dobroveče i hvala na pozivu. Dobro, pomenula sam istraživanja, rejtinge stranaka i ako bi se izbori održali sada u nedelju, Faktor Plus predviđa da bi stranka u kojoj vi pripadate, Srpska napredna stranka, imala 57% glasova, da bi zatim pa negde, evo pročitaću sada ovde, SPS oko 9,3% glasova, Ujedinjena opozicija koje pripadaju Pokret slobodnih građana, Stranka slobode i pravde, Narodna stranka i još neki pokreti, imala oko 12% birača. To je nešto što je sa dvocifrenim brojem. Svi ostali su negde oko cenzusa ili dosta ispod. Da li očekujete da ovako bude i tog 3. aprila? Pa to će građani, 3. aprila ćemo zapravo i videti da li su i koja su od tih istraživanja relevantna. Ono što sam ja sigurna jeste da će se tog dana građani opredeliti za sigurnu budućnost koju svakako imaju u Srpsku naprednu stranku. Jer sve ovo što nam nudi ta takozvana opozicija jeste samo povratak u prošlost. A građani, sigurna sam da nisu zaboravili kako su živjeli do 2012. godine i kako su stanje zatekli i u državi, ali kako su stanje imali u svojim kućama. Dakle, vi ste imali tad ljude bez posla, ljude na ulici, zatvorene fabrike. Dakle, imali ste, kad govorimo o najstarijim sugrađanima, penzije ne samo što su bile male, tad su penzije bile i nesigurne. Dakle, jedan potpuno ruiniran sistem. U državi danas vide ljudi, vide na svakom koraku rezultate rada politike Aleksandra Vučića. Dakle, vi danas vidite fabriku, a u toj fabrici radi neko od članova vaše porodice. E, to je konkretan rezultat. Sa druge strane, recimo, kad govorimo o tim infrastrukturnim projektima kojih sada 10 autoputeva i brzih saobraćajnica se radi u ovom trenutku, dakle, ne samo što nam oni olakšavaju da putujemo od jednog mesta do drugog. To je svakako i to je svakom od nas, da kažem, značajno. Ali treba da imamo u vidu koliko je mreža, ta infrastrukturna mreža značajna za investitore. Jer kad se neki investitor opredeljuje za ulaganje u našu zemlju, on ima visoko pozicionirane u infrastrukturu. Dakle, što vam je bolja i da kažem, infrastrukturna mreža što je šira i gušća, veće su šanse da se neki investitor opredeli za ulaganje u našu zemlju. I vi verujete da će vaša stranka kojoj pripadate, dakle, ostvariti ovaj predviđeni broj od 57%? Apsolutno, ali ste videli da, ja vam kažem, 3. aprila će građani reći zapravo koje su tih istraživanja relevantne. Ja sam sigurna će podržati i najveću podršku dati Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Vi ste videli da su se pojedini opozicioni političari, tu konkretno mislim da Dragana Đilasa, opredelili za to da pred građane Republike Srbije izađu sa nekim sopstvenim, da kažem, maštarijama, pa se tako govorilo da će imati, ne znam, nekakve dvocifrene procente na izborima u Beogradu. Dakle, ovdje se takođe pominju dvocifreni, 12% zajedno. Ali ne 56, koliko je on saopštio da će imati na izborima u Beogradu, ali tako nešto može da iskonstruiše samo on sa svojom, da kažem, računicom i sa tim mašinskim mozgom. Vidjet ćemo da li zapravo koliko je sve to bila greška. Da, gospođo Macura, gde je ovde stranka Moderne Srbije koju vi vodite? Na istraživanjima, pa ni u Faktor Plusu, pa ni u Demostatu, pa ni u drugim istraživanjima, gotovo da se ne pominje. Da li zato što, kako kažu, pa i vaši politički protivnici, da ste na nivou statističke greške ili je nešto drugo u pitanju? I kako se vi osjećate kada čujete da je stranka koje pripadate na nivou statističke greške?
Nemam neku emociju prema tome, zato što sam potpuno svesna veličine i kapaciteta političke organizacije na čijem sam između ostalog ne samo ja, nego još pored dvoje ljudi na čelu. Dakle, mi smo jedna mala, ali vrlo fokusirana politička organizacija. Kad kažem fokusirana, dakle, mi i tekako nudimo određene politike, tako da ja se ne plašim o tome kakav utisak o nama u javnosti mogu građani da imaju. To šta politički protivnici o nama govore u bilo ko od njih, da li su oni u vlasti ili su oni u opoziciji, je potpuno irelevantno, zato što sam sigurna u to da kada danas građanima Srbije kažete šta je to za unazad nekoliko godina postigla, recimo konkretno Tatjana Macura, vezano za izmene određenih zakona koji direktno utiču na kvalitet njihovih života, da su oni bez daljnjeg sigurni u to da njihov život jeste kvalitetniji. A da li ćete time zaslužiti njihov glas? Dakle, to sad hoću da se nadovežem. Dakle, postoji jedna grupa stranaka koja nije ušla uopšte u istraživanja. Mislim da nisu ni provjeravali istraživači u stvari kakav je naš rejting, zato što se nekako u javnosti stvorio takav narativ da postoje dva politička lidera koja su u konstantnom sukobu. I mislim da i jedan i drugi imaju interes u tome da se stvori... O kojim političkim liderima? Aleksandar Vučić i Dragan Đilas. I jedan i drugi imaju interes u tome da se jedino njih dvojica u stvari i političke organizacije koje oni vode percipiraju kao jedine političke organizacije na našoj sceni, a to pre svega nije tačno. Dakle, tačno je naravno da i stranka kojoj pripada gospođa Đurić ima toliku podršku u javnosti. Dakle, to nije nikakva tajna. Rezultati na kraju krajeva i nedavnih izbora pre samo godinu dana su to pokazali. Dakle, ja ne verujem da će se sad dogoditi neka velika razlika u odnosu na prethodne izbore koje smo imali. Pitanje je samo na koji način će oni učestvovati na narednim izborima, pa da li ćemo zaista meriti samo rejting Srpske napredne stranke ili Srpske napredne stranke i njihovih aktuelnih koalicijonih partnera. Sa druge strane, dakle, istraživači proveravaju isključivo rejting onih političkih organizacija koje su najprisutnije u javnosti, a to nije slučajno. Dakle, one političke opcije koje su danas u opoziciji, jedna grupa nema nikakav uticaj na medije u smislu da niti učestvuju u vlasničkoj strukturi tih medija, niti na bilo koji drugi način mogu da učestvuju u organizaciji tih medija. Sa druge strane, imate drugu grupu opozicionih strana i opozicionih lidera koji itekako imaju uticaj na javno mnjenje, pa samim tim se ističe taj utisak da u stvari postoje samo dve političke opcije ili samo dva lidera, a zaboravlja se na učešće i drugih političkih organizacija. Ja sam sigurna u to kada se u dogledno vreme, a nadam se da će se to uskoro i dogoditi, dakle, formira taj jedan blok koji će imati jasnu politiku, ponudit će potpuno drugačiju političku kulturu u smislu dijaloga. Vi ćete naglašati, odnosno Da li ovo znači da ćete vi biti u tom bloku, ako dobro shvatam, ili... Dakle, još uvek su razgovori u toku i ne bih voljela da istrčavam sa nekim izjavama u ovom trenutku. Dakle, mislim da nije ni neophodno, dakle, da se istrčava ako nemate definitivni dogovor, pre svega zato što bismo samo stvorili veću konfuziju nego što ona jeste u javnosti. Ali svakako kada se bude formirao taj blok, a izvesno je da će se formirati zato što je ostao sijaset političkih organizacija koje ne vide sebe kao nekoga ko će u stvari podržati jednu opciju koja je u stvari dominantno ima predstavnike bivše vlasti. Dakle, imali smo prilike da vidimo kako to izgleda kada su oni vodili državu. Sa druge strane, možda ne vide sebe ni u okvirima aktuelne vlasti, tako da, dakle, nije neizvesno da će se to dogoditi. Samo je pitanje da li će se to dogoditi u ovoj nedelju, sledeću ili će se možda desiti posle nove godine, ali je izvesno da će se dogoditi. Tako da, onda će istraživači početi da mere rejting tih političkih organizacija ili koalicija, pa ćemo onda dobijati drugačije rezultate u odnosu na ove koje ste vi sada predstavili. A da li vi imate neke rejtinge vaše koje sprovodi Stranka moderne Srbije, a koji su za javnost, ako možete... Istraživanje javnog mnjenja ovog tipa su izuzetno skupa. Dakle, mi nemamo kapacitet da to proveravamo tako često kao što imaju velike političke organizacije ili pojedinci koji imaju određena sredstva sa kojima mogu da upravljaju u tom smeru. Tako da i ne živimo u iluziji, dakle, da ta podrška pojedinačno nije velika, ali mi se čini da ona akumulira ozbiljni kapacitet kada se budemo ujedinili ili ako se budemo ujedinili sa onim političkim organizacijama sa kojima delimo iste uverenja, iste principe i pre svega nudimo novu političku kulturu na političkoj sceni. I definitivno nećete da govorite o imenima koje bi to potencijalno stranke mogle da bude, ali bi to bilo slično kao što je bilo na prethodnim parlamentarnim izborima Lista Srbija 21? Pa ti ljudi zaista nisu više aktivni u političkom životu, bilo bi iluzorno da govorimo o njima. Dakle, vidim da su se povukli, ali da, mi aktivno razgovaramo i sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine i
i sa socijaldemokratskom strankom bivšeg predsednika Borisa Tadića i sa strankama manjina sa kojima imamo sjajnu saradnju, dakle, poslednjih nekoliko godina. Pre svega zato što Stranka moderne Srbije, osim ono po čemu nas najviše znaju građani, jeste da se bavimo nekim ekonomskim pitanjima koje zaista utiču na kvalitet njihovih života. Dakle, a sa druge strane, Stranka moderne Srbije se jako bavi osetljivim i ranjivim grupama i po tome smo i najprepoznatiji. Tako da, eto, sa svim tim strankama koje inače se bave tim pitanjima, mi sarađujemo. Da. Posebno je, pa ostalo je i dalje neizvesno šta će biti, kakva će se koalicija praviti, odnosno, jasno je da je vaš koalicioni partner Socijalistička partija Srbije i njen lider Ivica Dačić rekao da će podržati predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića na predsedničkim izborima, ali i dalje će se razgovarati šta će biti sa listama za parlamentarne i za beogradske. Da li možete nešto više da kažete o tome? Apsolutno ne u ovom trenutku. Kad za to dođe vreme, svakako da će i predsednik izaći sa svim zvaničnim informacijama o tome. Ono što ja mogu da vam kažem je da su do sada održana dva sastanka sa SPS-om. Formirane su neke radne grupe koje se bave određenim pitanjima i ja očekujem da će negde posle nove godine da ćemo imati neke možda preciznije informacije. Ono što je za građane posebno važno, i ja to moram da se osvrnem, pošto ste rekli jednu rečenicu koja mi je onako malo zaparala uši, da postoje dva politička lidera. Tu moramo prosto da napravimo jednu digresiju. Dakle, šta je karakteristično za Aleksandra Vučića, odnosno tog jednog političkog lidera, šta je karakteristično za Dragana Đilasa, i nikako ne možemo to svrstavamo u isti koš. Dakle, Aleksandar Vučić je neko o kome će, ja sam sigurna u to, buduće generacije govoriti kao nekom koje je praktično preporodio Srbiju i digao iz pepela. Jer mi zaista imali jednu ruiniranu zemlju 2012. godine kada je Srpska napredna stranka došla na vlast. A sa druge strane, pamtići, govorit će se i o Draganu Đilasu, to je sigurno, pošto ste njega pomenuli kao drugog opozicionog, to jest kao drugog lidera, političkog lidera, kao nekog koje je, ali zaista ojadio i budžet grada Beograda i čitavu Srbiju za vreme dok je bio na vlasti. Dakle, ti ljudi su, prosto, verujte, koliko god to zvučalo grubo, krali kad god su bili u prilici, kad god im je to bilo na dohvat ruke. I danas, ono što nam danas nude kao političku opciju jeste samo nasilje. Vi vidite kakvi smo sve scena svedoci. Dakle, i nasilje, i psovke, i pretnje, i uvrede od vešanja, preko streljanja, preko šišanja. Dakle, to su strašne stvari. I tu prosto ne može da se pravi da se taj čovjek, ja ne znam čega je on lider stvarno, mislim, tu mora se napraviti ta neka... Što ste vi mislili, gospođa Macura? Da li sada na ovo obrazloženje gospođe Đurić i dalje imate isti stav kada kažete dva lidera? Ja razumem potrebu ljudi koji dolaze ispred vladajuće stranke da brane svoje pozicije, ali isto tako, dakle, ja ne pripadam niti tom delu opozicije u kojem želi da se postavi ili nametne kao lider Dragan Đilas, tako da nemam nikakav interes ni da ga branim, ali je jasno ne samo meni kao nekome ko aktivno učestvuje u političkom životu Srbije, već i sigurno sam građanima Srbije, da u javnom mnjenju, dakle u javnom prostoru se najčešće govori o njima dvojici kao političkim činiocima. A sa druge strane, dakle, zaboravljaju se i meni je jako žao zbog toga, dakle, retke su situacije u kojima i Stranka moderne Srbije, ali i mnogi drugi među ovima strankama kojima sam ja pomenula da dobijaju prostor da uopšte govore o tome šta žele da ponude građanima. Najčešće i dolazimo u situaciju upravo ovako, da govorimo o drugima, a jako retko da govorimo o tome šta smo mi do sada uradili ili šta želimo da uradimo u budućnosti. Ostavlja posebno prostor za to i šta nudi Stranka moderne Srbije kao svoj program. Želite da dodate nešto? Kaže, najčešće se o njima govori kao o političkim činiocima i tu mislite na Dragana Đilasa, ali ne možete od nas da očekujete da mi budemo izloženi takvoj torturi sa njihove strane i da na sve to ćutimo i klimamo glavom. A znate čemu je sve izložen, pre svega predsjednik Aleksandar Vučić i članovi njegove porodice, a onda i svako ko zastupa njegovu politiku. Mi prosto moramo na to da odgovorimo. Prosto, zamislite kad neko nekom preti streljanjima, vi da ćutite i da klimate glavom i da to na taj način vi praktično prihvatate sve to i znate, ćutanje znako odobravanja, dakle praktično ste saglasni sa svim tim što stiže sa te suprotne strane. Tako da nije tako agresivna i nasilna kampanja sa njihove strane, sigurno sam da mi ne bismo odgovarali na takav način, ali prosto od nas je nemoguće očekivati tako nešto. Pa ja bih samo da, evo, nadovežem se i da kažem da zaista nije lepo pre svega da slušamo o konstantnim napadima sa jedne strane, ali nije baš ni do kraja istina da tih napada nema i sa druge strane. Tako da, kako da kažem, dakle, nebitno je. Dakle, u nekom trenutku onaj ko sebe smatra ozbiljnijim u čitavoj priči bi morao da povuče ručnu i da kaže mi više u ovome ne učestvujemo, nudimo novu političku kulturu. Zaista verujemo da naši građani zaslužuju više i da ne slušaju o uvredama i sa jedne i sa druge strane koje zaista se onako sipaju nemilice.
od čitavih tih, od svih tih govora u javnom prostoru, vi u stvari ne možete da čujete neke ozbiljnije stvari o tome na koji način se troši novac građana Srbije, da li su dobre investicije koje se prave, da li je u redu ovo što se je pomenula sagovornica, dakle, da se gradi, ne znam koliko, desetak saobraćajnica, gradi se bolnice. Da li vi mislite da je u redu? Ja mislim da je u redu, ali ja bih postavila neka druga pitanja u vezi sa tim. Dakle, samo blesav čovjek bi mogao da kaže da nije u redu da imate novu bolnicu, nove puteve, dakle, da ne mislite da je to dobro za Srbiju. Ja sa druge strane postavljam pitanje da li je u redu da to košta toliko koliko je koštalo, da li je u redu da samo određena pravna lica dobijaju tendere i prave ugovore u vezi sa tim projektima. Dakle, postoji tu sijaset i nekih drugih pitanja, pored toga što objektivno možemo da kažemo da su neke stvari dobre. Hajde da vidimo da li je zaista do kraja to sve dobro i da li je možda moglo da bude izvedeno na neki drugačiji način. A mi od silnih šumova, odnosno od stalnih prepirki između pojedinaca, mi ne možemo da vidimo u stvari kakve se politike sprovode. Zato dolazimo u situaciju da recimo, evo, daću samo primjer, verovatno građani i u suštini i mene najviše poznaju po tom radu. Dakle, mi zbog toga dolazimo u situaciju da 2017. godine u decembru mesecu, kada se usvajao budžet i kada se usvajao zakon o finansijskoj podršci i porodici sa decom, bude toliko propusta zato što tokom te rasprave prosto nije bilo dovoljno prostora da se razgovara. Ali su usledile i izmene i dopune. Jeste, ali usledile su kada? 4 godine kasnije. To hoću da kažem. Dakle, mi u javnom prostoru i u Skupštini, bilo gde se u stvari bi trebalo da se vodi jasna politička borba, ne razgovaramo o politikama, razgovaramo o nekim stvarima zaista koje se ne tiču života građana Srbije. Hajde odgovoriti na to pa da zaokružimo i ovaj deo. Pošto ste pomenuli to kada govorimo o infrastrukturi, o svemu tome, da li je nešto moglo da se radi na drugačiji način ili jeftinije? Pa oni pre nas nisu radili nikako. Ni jeftinije, ni na drugačiji način. Oni ni jedan autoput nisu izgradili, ni jedan ašov nisu uboli. Znači, radi se onako kako, mislim, vi vidite koliko veliki broj investitora dolazi u našu zemlju. Mislim da to građani najbolji, jer vidi ljudi da lakše i da bolje žive. Ja ću vam reći kao neko ko dolazi iz privatnog sektora da većina investitora iz stranih koji dolaze u našu zemlju dolaze zbog toga zato što imaju nefer uslove, odnosno imaju mnogo bolje uslove nego što ih imaju domaći privrednici. Tako da je jedan od razloga zašto dolaze strane investicije u našu zemlju i taj što imaju dobru motivaciju finansijski gledano, imaju zaista dobru motivaciju da budu ovde i da ovde rade i da naše građane koriste kao dobru radnu snagu, hajde tako da kažem, kao odgovorne ljude. Da, ali jeste ja ne sumnjam, zato što takođe je istina, dakle ja neću da negiram i tu stvarnost, da na nekim mestima gde nije bilo ranije takvih fabrika ili takvih mesta nije bilo ni zaposlenja. Tako da, sa jedne strane, vi ste ponudili građanima da rade, sa druge strane i ljude, odnosno investitore kojima se hvalite, u stvari ste motivisali tako što ste im ponudili nefer uslove. Kakve će to posledice na našu domaću privredu da izazove, to je sad drugi par rukavica i u suštini meni se čini da naša domaća privreda, dakle naši ljudi koji ovde zaista žive već i rade od svoga rada i pune budžet Republike Srbije na onaj način koji je u potpunosti nekorektan u odnosu, odnosno neprivilegovan u odnosu na ove strane investitore koje ste pomenuli. Dakle, plašim se da to guši njih sa druge strane. Dakle, jeste, sa jedne strane ćemo imati strane investitore kojima smo pomogli da ovde naprave fabrike, ponudili smo infrastrukturu koju u svojim matičnim državama verovatno nisu mogli da dobiju, a kamoli u nekim drugim državama. Ovde su to dobili, sa druge strane zaposlili jesu neke ljudi, mi ne možemo da kažemo da je to sad loše, ali sa druge strane imate i ovu domaću privredu, dakle ljude koji ovde rade, koji plaćaju poreze i koju ova država i dalje crpi do maksimuma i od tog novca koji oni uplaćaju kroz poreze i doprinose u stvari plaćaju konkurenciju koja dolazi iz inostranstva. Tako da ima i dobrih i loših strana, to je jako važno obrazložiti. Ja daleko od toga da držim stranu bivše vlasti. Ne propustimo sva pitanja koja imamo za večeras, da se ne zadržimo isključivo na jednom. Gospođo Đurić, koja je Srpskoj naprednoj stranci najveća konkurencija kada pogledate opozicionu političku scenu? Vi mislite da Srpska napredna stranka, s obzirom na to kakve rezultate ostvaruje, zaista ima u tom smislu neku konkurenciju? Ne kažem da treba bilo koju političku opciju podceniti. Svakako da ne o tome odlučuju građani i mislim da
Ja moram da se osvrnem na sve ovo i što je gospođa govorila. Građani prepoznaju to da bolje žive. I u prilog tome, znači 2015. godine je izjednačen taj priliv domaćih i direktnih stranih investicija. Vi ste rekli da dolazite iz privatnog sektora, ili tako? Ja sam jedan deo svog radnog iskustva provela, da kažem, bila sam u direktnom kontaktu sa privredom. I ja od strane tih ljudi, dakle, vidim koliko je danas bolje. Ja nikad neću zaboraviti taj period od 2012. godine kad su moji roditelji ostali bez posla. Kolika god da je ta plata, dakle, vi vidite koliko minimalac raste, raste mnogo brže nego u drugim zemljama. Dakle, jeste, mislim, verujem da tu treba i radimo na tome da to i da minimalna zarada i da prosečna plata u Srbiji bude što veća, ali je danas daleko bolje nego što je to bilo ranije. I to je ono što je bitno. I konstantno se radi na tome da se ide napred i da ostvarimo taj cilj koji je postavila Srpska napredna stranka do 2025. godine, da prosečna plata u Srbiji bude 900 evra, da prosečna penzija bude oko 430. Da li vi, gospođo Macura, kao neko ko dolazi iz opozicije, verujete da ovaj plan Srbija 2025. može da bude realizovan i kakav bi bio po vašem mišljenju? Da li je to dobar program? A ako mislite da nije, šta je ono što biste bolje eventualno i ponudili? Pa predstavnici Srpske napredne stranke i njihovih koalicijalnih partnera sigurno imaju bolji uvid u to kako se raspolaže budžetom. Dakle, on do kraja nije transparentan, pa u tom smislu, dakle, analize opozicije u ovom trenutku su prilično otežane. Ne sumnjam u to da postoji mogućnost da se u zadatom roku i poveća minimalna zarada na ovo što je koleginica najavila, ali isto tako zaboravljamo da najavimo da nama svakog meseca, svake godine raste i cena proizvoda, tako da vi za tu količinu novca koju možda očekujete da će biti minimalna zarada u nekoj budućnosti, će verovatno biti u srazmeri sa povećanjem cena. Ali da li biste se vi složili da se bolje živi u Srbiji? Gospođa Đurić je to rekla večeras. Svi, pa ljudi iz napredne stranke to takođe govore, neki podaci postoje u brojkama koji to i pokazuju. Vi dolazite, vi ste dakle iz opozicije, da li biste rekli da u Srbiji se sada živi bolje nego što se živelo pre 8, 9, pre 2012. Pa rekla bih u ovom trenutku da stabilno stagniramo, dakle da nije to sad nema velikih problema u vezi ekonomije, bar onih koji su vidljivi. Pitanje je samo kakve ove politike koje se sada sprovode mogu da dugoročno proizvedu. Dakle, mi ulazimo u ozbiljno dugovanje kao država, dakle, nisu to mali iznosi, dakle, govorimo o ozbiljnim ciframa, odnosno brojevima, tako da nisam sigurna da dugoročno ovakvo stanje je održivo. Vidjet ćemo za nekoliko godina. To sada mi analiziramo budžete iz godine u godinu. Nećemo ni vidjeti neke velike razlike između godine za nama i ove koja tek treba da dođe, ali se plašim da ćemo efekte ovakvih politika osetiti kasnije. Da ne kažem da će nam osetiti te efekte naša deca, naši unučići. Da se osvrnem samo na ova dugovanja, pošto ste pomenuli dugovanje, ja ne znam odakle vam, da kažem, ta saznanja i te informacije s obzirom na to da kada pogledate BDP, on je ispod nivoa Maastrichta, sa druge strane stopa rasta, mi smo jedna od zemalja koja ima vodeću stopu rasta u Evropi. Mislim, sve su to, da kažem, neki pokazatelji, inflacija, stopa inflacije, isto takođe u našoj zemlji. Slažem se ja da su porasle cijene određenih proizvoda, ne samo poljoprivrednih, ali to su cijene koje prate tržište, dakle, to nisu cijene porasle samo u Srbiji, cijene su porasle svuda. Dakle, to je nešto što prosto treba napraviti paralelu i sagledati realno činjenice i realno stanje. Konstantno slušamo te priče kako Srbija zapada u nekakve dugove, kako mi grcamo u nekakvim dugovima, što apsolutno nema veze sa istinom. Jer vi pogledate zvanične podatke, ne moje podatke i podatke Srpske napredne stranke, već podatke relevantnih institucija poput MMF-a. I tu možete da vidite podatke koji su zapravo pokazuju da Srbija dobro stoji. Da čak mnogo bolje stoji nego što je stajala ranije. Evo sada, poslednje dešavanje koje se tiče unutrašnjih pitanja Srpske napredne stranke je da su se promenili ti rukovodioci u smislu potpredsednika glavnog odbora. Vi ste nova potpredsednica glavnog odbora Srpske napredne stranke. Kao mlada političarka dobili ste visoku poziciju. Postavlja se pitanje šta vi sami mislite da vas je preporučilo da tu i budete? Da li je to samo jedna laskava titula ili velika odgovornost i šta je ono što je sada pred vama kada ste na mestu potpredsednice najveće stranke u Srbiji?
Pa za mene iskreno nema veće časti nego da služite svom narodu i svojoj državi. A s obzirom da kad se bavite ovim poslom, u prilici ste da baš to radite. Što se tiče kadrovskih promjena, mislim da je to predsjednik Aleksandar Vučić već dugo najavljivo i sada je to zvanično sprovedeno u delo. Ne samo sada, ne samo na skupštini stranke, već je, to ste mogli da vidite i kada su bili prethodni izbori, s obzirom na to koliko je veliki broj mladih ljudi ušao u saziv sadašnjeg parlamenta, ali ne samo parlamenta, već kad pogledate i lokalno, dakle, recimo s obzirom da dolazim iz Kruševca, mi imamo jedno od najmlađih rukovodstava u lokalnoj samoupravi. Dakle, veliki je broj mladih ljudi i kada govorimo o rukovodstvu grada, ali veliki broj mladih ljudi je na mestima direktora brojnih preduzeća. Dakle, data je šansa mladim ljudima i to su te kadrovske promjene. Ali generalno Srpska napredna stranka sprovodi tu politiku promjene. Vi znate da je Srpska napredna stranka 2014. godine sprovela te teške mere fiskalne konsolidacije. To je zaista bila jedna velika promjena zahvaljujući kojoj mi danas imamo ovakve rezultate. I uspeli smo da kažem izborimo sa svim onim nedaćama na koje smo nailazili od dolaska na vlast pa do danas. Znači preko onih poplava katastrofalnih pa preko pandemije koronavirusa. Sad imamo ovu situaciju sa energetskom krizom. Ja sam sigurna da smo kao što smo, da kažem, se i do sada uspešno borili, da ćemo se i sada... A što se tiče vaše funkcije i mog pitanja? Na šta mislite? Da li sam... Da ste potpredsjednica Srpske napredne stranke. Svakako da je to velika, velika čast, privilegija, ali i odgovornost. Rekoh da nema veće časti. Šta su rekle kolege u stranci? Vi ste svakako talentovani i verovatno da je velika politička budućnost ispred vas, naročito što ste već na visokoj funkciji, ali ljudima u javnosti je delovalo kao da ste preko noći dobili jako visoku poziciju i interesuje me šta kažete na kritike koje postoje i da li postoje eventualne kritike i unutar stranke. Kako reagujete na to? Pa znate kako, kritike postojali u smislu konstruktivne kritike ili saveta kako treba postupiti u određenoj situaciji. Da li ih vi prihvatate? Svakako, ja sam neko ko je vrlo raspoložen za to, jer mislim da bez toga nema ni napredovanja. Dakle, ukoliko ste uvereni u to da sve radite baš onako kako treba i niste spremni da priznate da ste u nekoj situaciji pogrešili i da je nešto trebalo odraditi mnogo bolje, mislim da u tom trenutku svakako ste na lošem putu. Ja od svojih kolega nisam naišla nešto na neke negativne komentare, ali mislim da su svi svesni toga da Srpska napredna stranka nikako nije stranka koja podržava to da jedan čovek bude u jednoj fotelji na jednoj poziciji čitavog života. Dakle, to je ta politika promene, pa i kadrovske promene ako govorimo o tome. Dobro. Pa, govorite stalno o tome da male stranke, kao što je i vaša, nemaju priliku da iznesu svoj politički program. Evo, izvolite. Stranka Moderne Srbije je liberalna politička organizacija. Mislim da i samo ovo izjašnjavanje govori mnogo više nego što bih ja ulazila u detalje, ali pre svega mi smo okrenuti nekim ekonomskim politikama. Jako smo fokusirani na to da se privreda u Srbiji menja, odnosno da se okruženje u kojem će mali biznisi, dakle mala srednja preduzeća i preduzetničke radnje moći da prodižu. To znači promenu poreske politike u ovoj državi. To je jedna od stvari koja nam je u vrhu prioriteta. Mislimo da bi, ako i priznamo da su dobre ove stvari koje radi Srpska napredna stranka i njihovi koalicioni partneri, pa neke stvari rade dobro, dakle neke stvari rade loše ili mogu da rade bolje. Dakle, ja jesam opozicija vlasti, ali nisam opozicija zdravom razumu. Tako da, dakle, mi se... Ovo je vrlo važna rečenica. Dakle, i te kako nam je važno da se promeni poreski sistem u državi da bi one firme koje u stvari održavaju čitav javni sektor i jako veliki broj penzionera u Srbiji mogao da u stvari prodiše i da opstane. To znači značajno smanjenje poreza i doprinosa na teret poslodavaca koji su danas prilično opterećeni. Ja sam imala prilike i da se kroz jednu aktivnost koju sprovodim nezavisno od političkog angažmana u smislu političke stranke, dakle Stranke Moderne Srbije, nezavisno od svega, ja sam pokrenula i jedno udruženje građana koje se bavi isključivo pravom porodilje i tu sam između ostalog i uočila jedan ozbiljan problem, a to je da se žene danas nakon što završi se porodiljsko odsustvo ili odsustvo radi nege deteta nemaju gde vratiti na svoje radno mesto. To nije zbog toga što naši poslodavci u Srbiji mrze žene ili mrze to što su one žele da, odnosno to što žele da se ostvare kao majke, već zbog toga što nemaju kapacitete da zadrže i postojeće radnike koji su se međuvremeno adaptirali i da njih vrate na posao. Dakle, njima treba pružiti podršku u tom smislu i olakšati im da zadrže i tog radnika
koji je došao kao zamena, ali i tu radnicu koja se vraća na svoje mesto. Da li postoji šansa da se kroz zakon o podršci porodicama, finansijskoj podršci porodicama sa decom, porodicama ili kako se već tačno zove, porodica sa decom, dobro, da se kroz taj zakon ubaci i upravo ovo što vi govorite? Kakvo je raspoloženje vlasti? Između ostalog, jedna od inicijativa koju smo nedavno pokrenuli u saradnji sa digitalnom zajednicom tiče se preduzetnica. Dakle, to su one žene koje samostalno obavljaju delatnosti, koje učestvuju u punjenju našeg budžeta, kao što sam već ranije rekla. Dakle, one, recimo, konkretno mogu da se pronađu u zakonu o finansijskoj podršci porodici sa decom, ali ovo ranije što sam govorila, nisam sigurna da je baš do kraja rešeno zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom, već je rešeno kroz set nekih drugih zakona, ali potpuno je nebitno. Dakle, ako postoji politička volja, vrlo lako će izvršna vlast naći koji su sve tačno zakoni koji trebaju da se menjaju. Ali šta kažete da na izmene i ono što će se od 1. januara 2022. godine primenjivati kada je reč o toj finansijskoj podršci, da za prvo dete roditelji dobiju 300.000 dinara i druge olakšice? Mi smo uradili tu analizu odmah i nakon što je predsednik države najavio te izmene i pozdravili smo ih. Kao što rekao, dakle, ja jesam opozicija vlasti, ali ne opozicija zdravom razumu i odlično znam kako žive one porodilje koje ne žive u centrima velikih gradova kao što je Beograd, Novi Sad, Kragujevac ili Niš. Dakle, tu žive žene širom Srbije i mnoge od njih imaju problema i da dođu do stalnog zaposlenja i da obezbede sebi 18 meseci radnog staža u kontinuitetu i da, eto, kao samostalne, kao neke žene koje obavljaju samostalno delatnosti, da ostvare sva prava i zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Njima će i tekako ova mera podrške od 300.000 dinara za prvorotke značiti. Sigurna sam u to da će one žene koje vagaju tu odluku da li da u ovom trenutku rode dete ili u nekom kasnim, dakle, akcenat na one žene koje su već donele odluku da rode dete, sigurno će ih pogurati da ta odluka bude ranije doneta. Sa druge strane, ova druga mera podrške koja je ušla u skupštinsku proceduru, a koja se tiče kupovine nekretnine, koja će se u budućnosti voditi na ime dece, na ime žene, ukoliko ona ostvari pravo da uđe u takav ugovor sa državom. Dakle, i to je mera koja će i tekako značiti građanima Srbije. Jedna mera podrške će uzeti iz budžeta, čini mi se da sam videla negde oko 6 milijardi, druga mera oko 10 milijardi dinara. Dakle, samo neko ko nije pri čistoj svesti i zdravoj pameti može reći da to nije dobra mera. Dakle, i tekako pozdravljam tu meru, ali taj zakon konkretno o kom pričam ima još nekih manjkavosti i ja ću dokle god sam i opozicije i dokle god se bavim nekim aktivističkim radom i dalje insistirati na tome da se taj zakon još dodatno menja kako bismo sačuvali te porodice koje žele ovde da ostane, koje žele ovde da šire svoje porodice, odnosno da rađaju decu u Srbiji, bez obzira da li se radi o prvom, drugom, trećem, četvrtom ili svakom sledećem detetu i raditi na tome da se taj zakon dalje menja. Pre svega, dakle, govorimo o ženama koje samostalno obavljaju delatnosti, pre svega govorimo o ženama koje su u ovom trenutku nezaposlene, ostvare se kao majke, one žene koje su ekonomski neaktivne, koje ovaj sistem skoro pa uopšte ne prepoznaje, dakle, koje čak i da žele da se zaposle, nemaju tu priliku zato što možda vode računa o nekom starijem članu domaćinstva ili imaju neke druge obaveze zbog kojih su sprečene da rade, pa onda one žene koje rade na privremenim i povremenim poslovima i kojih u ovom trenutku ima najviše zaista u javnom sektoru, pa onda one žene koje imaju mali broj meseci radnog staža zbog čega u drugom delu tog odsustva sa posla zbog nege deteta u stvari primaju naknade koje su još uvek mizerno male. Dakle, tačno je da je ovo dobro, ali evo, ovo su stvari koje treba da menjamo, pa eto, da i dalje ću insistirati na tome da se ovaj zakon menja. Dobro. Šta kažu mlade osobe iz vašeg okruženja? Da li mislite da ovakve mere mogu da podstaknu mlade ljude da se opredele da prošire porodicu ili da se odluče na rađanje prvog deteta? Svakako, apsolutno. Pogotovo mlade ljude koji već razmišljaju o tome, kao što je i gospođa Macura rekla. Dakle, ukoliko vi razmišljate o tome, to vam je, da kažem, neki okidač ili prelomni trenutak, jer s obzirom da mlade, ono što mlade ljude, da kažem, najviše sputava u tom nekom početnom koraku kada se opredeljuju za porodicu, svakako jeste sa jedne strane taj finansijski moment, a sa druge strane jeste karijera. I koliko vidim, dakle, ove mere, sve najavljene mere o kojima mi da večeras govorimo, idu baš u tom pravcu. Dakle, da finansijski podržimo sve mlade ljude, najavljeno da će biti dodatne podrške i za studente. Dakle, čak i za majku i za oca tog budućeg deteta, dakle, da će moći da polažu ove ispite i mimo ispitnog roka. Dakle, to je nešto što je veoma, veoma značajno i ja vidim, recimo, ljudi iz mog okruženja koji su sada roditelji, znaju koliko bi im to značilo da je bilo na snazi pre par godina kada su oni postali roditelji. A što se tiče izmene i dopuna zakona, pa svakako svaki zakon koji se usvoji, zato i postoji. Dakle, kroz određeni
period implementacije jave se određeni nedostaci, javi se potreba, da kažem, za usvajanjem nekih dodatnih korekcija, zato mi radimo ovim tempom i ovako udarno da bismo, da kažem, i primenjivali sve te izmene koje i menjali zakone, da kažem, i menjali sve stvari na bolje. Da. U uvodu sam pomenula jedno pitanje, ko je lažna opozicija, ko je prava i ko ima uopšte kod sebi daje to ekskluzivno pravo da proglasi nekoga lažnom ili pravom opozicijom ili sebe pravom opozicijom, pošto to najčešće dolazi od opozicije koja sebe naziva pravom. I zašto ste vi uvek negde od tih drugih opozicionih lidera okarakterisani kao lažna opozicija? Prvo, mrzim da odgovaram na to pitanje. Izvinite što sad ovako to kažem, zato što me uvek stavite onda u poziciju da se ja branim. Dakle, onda ispada da ja jesam lažna opozicija i da moram da dokazujem da nisam. Dakle, ljudi koji uporno ponavljaju da su oni prava opozicija, a da postoji neka grupa ljudi koja je lažna opozicija, u stvari polaze od toga da optužuju one ljude koji nisu bili spremni na pokoravanje onda kada su oni naložili pokoravanje. Tako da Stranka Moderne Srbije i ljudi koje ja predstavljam večeras nisu bili spremni da se pokore bilo kome, ni Aleksandru Vučiću, ni Draganu Đilasu, niti bilo kom drugom lideru na političkoj sceni. Mi smo ljudi koji finansijski smo apsolutno nezavisni. Kada to kažem, mislim da je jako važno naglasiti, zato što danas u politiku čini mi se, da ne shvati me sagovornica pogrešno, dakle zaista ne aludiram ništa ovim što ću da kažem, ali većina ljudi u politiku ulazi da bi se okoristilo. Tako da iz tih razloga možda pristaju na neke neprimerene ponude u odnosu na neke druge ljude. Dakle, mi nemamo potrebu za tim i zato smo često u prilici da objašnjavamo zašto nismo lažna opozicija. Ponekad oni vrlo vešto koriste i ovaj moment kada ja analiziram, recimo, zakone i kažem, znate, ovo je dobro, a ovo je loše, i onda uhvate samo to što sam govorila da je dobro u okviru zakona i kažu, evo vidite, ona danas hvali Aleksandra Vučića ili Srpsku naprednu stranku, ja nemam potrebe za tim. Ja jedino prema kome osjećam odgovornost jesu građani Srbije i oni ljudi koji se meni u određenim trenucima ili mojim kolegama, naravno, obraćaju za pomoć i dakle mi smo dužni da objektivno analiziramo ono što radi vlada. Pa ćemo ono što je dobro reći da je dobro, ono što je loše reći šta je loše i ponuditi rešenje da ono bude bolje. Tako smo radili od početka, tako radimo i sada i mogu za razliku od svih tih ljudi koji sebe samo proglase pravom opozicijom da kažem da ja unazad za ovih nekoliko godina imam opipljive rezultate. Zbog onoga što je uradila Tatjana Macura ili ljudi koji su okupljeni oko nje, danas porodilje u Srbiji primaju minimalne naknade, odnosno garantovane minimalne naknade tokom porodiljskog odsustva. Danas, zbog onih aktivnosti koje ja sprovodim na način na koji ih sprovodim, poljoprivredne osiguranice imaju bolje uslove kada odlaze na porodiljsko odsustvo. Zbog onoga što ja radim na način na koji radim, danas žene koje su rodile decu sa invaliditetom ne moraju da biraju između naknade koja ima veze sa tuđom negom i pomoći, odnosno sa njihovim detetom, i zarade na koju su ranije imale pravo. Zbog onoga što radim, žene koje imaju visoka primanja u Srbiji nemaju ograničenje na 3 prosečne zarade, već imaju to podignut prag na 5 prosečnih zarada. Dakle, ako imamo neke uspešne žene koje pored karijere želi da se ostvare kao majke, njih zbog onoga što sam ja tražila kroz izmene i dopune određenih zakona mogu da imaju sada opipljivije, dakle država ih zbog toga neće kazniti. Sa druge strane, usvojen je jedan važan zakon upravo uz moju aktivnost u Skupštini dok sam u prethodnom mandatu bila narodna poslanica, koji je, čini mi se, jedini u regionu usvojen, zove se takozvani zakon o nestalim bebama. Tako da, svi oni koji mene optužuju da sam lažna opozicija, slobodno neka iznesu svoje rezultate da ih uporedimo, a ja mislim da su građani tu da sude ko šta radi. Pošto završavamo za 3 minuta, evo imat ćemo pitanje koje će se odnositi na ove sagovornice. Šta politički zamerate sagovornici večeras i stranci koju vodi? Znate kako, ja što se tiče tih političkih zamerki, ja sve prepuštam građanima Republike Srbije. Oni odlučuju o tome kome će dati zamerke i kolike će zamerke i na što će zamerke dati i kome će zapravo dati podršku, a kome ne. Pošto je gospođa Macura večeras govorila o rezultatima svog rada i šta je sve to što je rezultat rada politike koju, da kažem, kojoj ona pripada, ja mislim da mi nemamo dovoljno vremena ni čitavu ovu emisiju kada bih ja govorila o tome šta je sve to što su rezultati rada
politike koju sprovodi Aleksandar Vučić, ali meni je bitno da građani Republike Srbije znaju da ono što im i predsjednik već više puta govorio jeste da ćemo, da je naša briga, praktično briga Srpske napredne stranke, jeste svaki naš građanin i da ćemo u svakom trenutku, koliko god da je teško i koja god tema da je u pitanju, da li je nešto što se tiče, znači koja god tema, pošto smo o mladima pričali, o preduzetnicama večeras, dakle uvek ćemo pred građane Republike Srbije izaći sa istinom. S obzirom da smo u posljednjem periodu bili na udaru kada govorimo o ekologiji i u onim trenucima kada je bilo najteže, mi smo otišli, Aleksandar Vučić je otišao da razgovara sa građanima, da zajedno sa njima dođe do rešenja. Dakle, i kada je najteže, on je tu je sa građanima. Dakle, i izlazimo pred građane sa istinom. I to je ono što prepoznaju i zato daju toliku podršku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Šta vi, gospođo Macura, zamerate večerašnjoj sagovornici politički, pre svega, na to mislim? Ja neću biti ovoliko politički korektna kao što je ona bila. Dakle, meni je drago što smo nas dve večeras razgovarale. Ja jako volim kada vidim da sve veći broj žena učestvuje u političkom životu. Ja gospođu Đurić nisam imala prilike do večeras da upoznam. Gledala sam neke njene javne nastupe ranije i meni je drago što smo nas dve večeras razgovarale bez da smo imali prilike da se posvađamo ili da jedna drugoj upadamo u reč. Hvala i vama na tome, dakle, malo i do vas što ste na taj način vodili emisiju. I sa druge strane, dakle, da ne ostanem dužna i što zameram političkoj organizaciji koja ona pripada, zaista mislim da ponekad ne mora da dođe do eskalacije nekih problema u javnosti, dakle, da ne moraju građani po svaku cenu da izlaze na ulicu kada imaju neki problem. Mislim da bi morali malo više da otvaraju vrata za građani, da imaju više sluha za neke probleme, zato što sam sigurna u to da većina građana ima dobru nameru, dakle, ne želi možda neke ružne stvari, želi samo bolji život i u tom smislu, dakle, morali bi malo da budu otvoreniji za te razgovore i za saradnju sa građanima, da ne dolaze u situaciju da kada u stvari stvari odu u nekom smeru neželjenom, kada to eskalira čak i nasiljem, kao što je u poslednje vreme moglo da se vidi, dakle, da prosto takve stvari izbjegnemo. To je to. Hvala vam najlepše. Završili smo emisiju od 20 časova. Hvala što ste odvojili vreme za Usijanje. Hvala vam na pozivu. Da. Poštovani gledalci, pratili ste Usijanje. Gostovale su Nevena Đurić, potpredsednica Srpske napredne stranke, i Tatjana Macura, kopredsednica Stranke moderne Srbije. Ja sam Silvija Slavnik. Hvala na pažnji. Želim vam prijatno veče uz Kurir televiziju.